Tito, nastavljamo. Mijana, imaš reč? Ej! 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 Važno je da ste raspoloženi i raspričani. Verujem da ćete tako opširni biti i u odgovorima. Darko, evo možete da nastavite. Mijana, pričali smo o tome što te Stanislav ne prepoznaje i što je taj tvoj model ponašanja njemu stran, koliko smo uspeli da shvatimo. Moram da te pitam, da li je Ša u pravu kada kaže da si bila Stanislavova igračka? Ne. Kao što ni Stanislav nije u pravu kada kaže da sam Nenadova. Nisam ja niči igračka. Tako da to oni sad mogu da pričaju... Ali to nema veze s vezom. A kako se osjećaš kada slušaš Ša, tako ispada da te na neki način ubeđuje kako ti je bilo loše sa Stanislavom i objašnjava ti zbog čega si ti plakala, pa si ti rekla ne laži, nisam plakala zbog toga, nego sam plakala zbog ovoga? Plakala sam što ulazim, što se razvojim i što ne znam šta može da se desi. Možda se vratim, možda se ne vratim. To je bio razlog zbog kog sam plakala, jer mi je bilo teško, iskreno, mnogo mi je bilo teško. A što se tiče tog Nenadovog mišljenja, to je prosto njegovo mišljenje, a to što je rekao da sam bila njegova igračka, možda iz razloga što ja njemu nisam bila na prvom mestu, što je sebe stavljao Stanislav na prvo mesto, pa on iz toga zaključuje da sam ja bila njegova igračka možda. Verovatno. Je li tako? Između ostalog, ne samo to. Dobro, nebitno. To je moje mišljenje. A zbog čega, Nenade, još misliš da je Mijana bila njegova igračka? Zbog čega još? Znaš kako, Dare, kad je rekao u trenutku da je Mijana moja igračka, ja ne radim ništa da se igram sa njenom glavom, ne radim ništa njoj nažao, ne tumbam joj mozak, posvećen sam joj 24-7 šta god, kad god, koliko je moje mogućnosti ovde. Sve što je treba, ima sve, u svakom trenutku sam tu za nju. I ona mi je na prvom mjestu. A kad nekom kažeš, bit će kako ja kažem ili nikako, ja svoje stvari ne menjam, ti ćeš tu bez prijatelja. Uzmi ili ostavi, bez drugarica, sama. Nije, nemam veze sa drugaricama. Okej, ja to što ste pričali, mislim, ono, ja kažem na konto toga što su pričali. Kad je on meni rekao igračka, nije bilo ono kontriranje njemu kao, ona je tebi, nego... Čekaj bre, ti zaključuješ igračku. Nisi to rekao tek tako, nego stvarno misliš o svojom nekih stvari. Mijana, kad hoće me poljubi, ja je ne guram, ne odbacujem, kad hoće me pomazi, šta god hoće, ja sam tu za nju u svakom trenutku. Ne vidim na koji način je ona moja igračka. Moj jasan stav, razgovor sa bivšim dečkom, a imaš dečka pored sebe, sadašnjeg, s kojim si u vezi, je bolest. I to je ono čega se držim i što mi je nenormalno. Komunikacija, kontakti sa njim, ok, za stolom, što moramo. Splet okolnosti je takav, ono što je tako i neizbežno što moram. Van stola i to, da pričamo o njemu, da se komentariše on i sve to, to mi je nenormalno. To je moj jasan stav i nešto što je jasno i što Bogu hvala, kako sam čuo, mnogi muškarci razmišljaju kako ja razmišljam, što je nekako zdravo. Ne znam u kojoj drugoj situaciji ja razmišljam bolesno ili nenormalno ili ne znam šta. To je situacija koja meni smeta i ono što mi smeta. I smetaju mi sada da bacamo jedno drugom fore, ja na muško-ženske odnose i ona mene. Mislim, to je ono, to je dečije i to je ono, istina. To ti radiš, prvi danas si to radio. Ne radim to. Ne radim. Radi sad nije upravo. Ti si radila, ne radim. Šta radi? Pa, danas je izjavio, idi vrati se njemu, ovo ono kad smo se raspravili za vreme sastanka, on konstantno, kao i kad, dok Stanislav nije ušao, idi nekom drugom, aludirao je tada na Stanislava. Da, pa to nije prvi put, to je bilo mnogo puta. Svaki put je tako bilo i on je taj koji je stalno to pričao, ja nekad. Znači, ovo sad pada u vodu što priča da on to ne radi. Nisu to pore, muško-ženski odnosi, jao, brate, jao, Dare. Ja se sa tim nikad nisam šalila. Nisam, jao, brate. Samo na njegovo to... Znaš šta su pore, muško-ženski odnosi, što ja kažem? Evo, hoćeš direktno foru da ti kažem. Šta mi se ne sviđa? Ajde. Evo, pre neki dan, kesica, ona neka sovica, ovo, ona je ulazimo, samo vidiš što sam dobila lepu kesu, ja kažem, super, ko ti dao? Ona čuti. Pa ja kažem, otko ti ona čuti? Kažu, dvarač. E, to su fore. Ne razumeš? To su šale. A, to su šalice. Ajde, molim te. Nemoj da se... Nisi smešan. Baš. Eto. Mijana, Ša rekao da mu je sve jasno, da mu je jasno šta radiš i da više ne možeš da izdrži tvoje i Stanislavove igrice.
I u više navrate to rekao, da vas dvoje kao da imate neke igrice, da vas dvoje nešto preko njega radite, a da on tu ispada donji, ispada oštećena strana. Na šta misli, kako ti to komentariš? Ne, za mene to izluđuje kada to kaže. Ja apsolutno nemam, niti sam se sa Stanislavom nešto sad pričala ovde sa strane, niti, ja ne znam na osnovu čega on zaključuje da se mi igramo sa njim. Ne znam na osnovu čega. Apsolutno, meni nije jasno, mene to izluđuje. Nema mi veze sa njim to što on priča i ne znam zašto se on tako osjeća. Šta je njemu to radim, pa on smatra da se ja igram sa njim. To je pitanje za njega. Ništa. Apsolutno ništa. Kako komentarišeš to što je Stanislavu za rođendan, što su mu stigli mafini i ti slatkiši sa vašim slikama i što je stigla ta šminka? Pa ne znam šta da kažem. Eto, ti neki ljudi koji vide to ili kojima je to bilo lepo, koji su to podržavali, koji možda vide nešto što se te strane tiče ljubavni između mene i Stanislava, pa su poslali, ali koliko sam videla, to je iz Zagreba direkcione stiglo, ti mafini, valjda, i... Ne, dve torte sam videla su iz Zagreba, jer stoji logo tima njegovog, tako da, znači, to nisu slali fanovi. A to treće nešto, ta neka torta, ne, nisam ni obratila, pa to nisam videla i ne znam. Možda, eto, ta jedna stvar od tih fanova. A ta šminka, valjda, u čestici, neko je pisalo od koga je, a ja ne znam, nisam čula od koga je. Tako da... Pa reci ono što si sad upuši, oni rekla, ono što sa Bojanom, ono što pričaš, sad što pričaš, to reci. Šta sam rekla? A ovo što si upošljala? Evo samo reci, ne znam, pričala sam svašta. Ti, Karmini i te fore prdo Karmina. Aha, da, Karmini i olovke, pa to... Zato što se Nenad ja stalno... Nemoj da mi skidaš Karmin, olovke, ovo ono, pa kao rovac. Da bi se... Pa ljudi da se sprdaju danas, pa da, ništa novo. Da se ne potraša. A čekaj, a zbog čega te je toliko zanimalo da li je ta neka čestitka na ćirilici ili latinici? Da bi znala da li je iz Zagreba, da li je neko, da li je od njegovih. Dobro, sve da je iz Zagreba, ako vi imate nekog fana vaše ljubavi, vaše veze, može biti iz Bangladeša, može biti iz Zagreba, iz Bosne, iz Srbije. Da li su to Stanislavi poslali ili je poslao tamo neki fan koji ne poznaje ni meni ni njega, to je jako bitno. I da li je neko od njegovih poslao te Karmine da bi se ovde sprdali ili je to poslao tamo neko ko, ne znam, eto, poslao kao. I dok, kako si zaključka stigla? Pa nisam stigla, zato što nisam zaključila ništa konkretno. Što se Karmina tiče i te šminke, možda neko ko vidi ljubav između Stanislava i mene, pa je to poslao. A što se te dve torte tiče, to što sam videla, to mislim da je iz Zagreba. A čestitke nisam čitala i ne znam šta je pisalo u čestitkama i nemam pojma šta da mislim što se toga tiče. Ne znam, prosto nemam pojma. Jesi li bila ironična kada si se zahvalila danas ili ne? Pa prvo bilo ono kao ironično, a posle sam rekla... Svakako, ako je neko od tih ljudi koji tu vide nešto poslao, hvala, to je bilo pre, tako, hvala što su poslali. Znači, ipak ispada da si se iskreno zahvalila. Ne, prvo je bilo ironično, a posle toga sam, prvo je bilo ironično kao hvala, a posle sam... Ali ako si posle, ako si s narednom izjavom negde pobila ovu prvobitnu izjavu, onda što ima veze što si bila ironična ako si posle stvarno suštinski želela da se zahvališ nekome koje to poslao, ako vidi tu ljubav. Ne znam, to je bila i ironija i onako, mislim šta da kažem, hvala, ali ne sad kao hvala, nego hvala kogod je poslao, nemam pojma nija. Ne znam što sam... Jesi li svesna nije ona što radiš svojim izlaganjima? Dakle, ako osjećam potrebu se nekom zahvalim, kažem hvala i hvala kod svakog čoveka znači hvala. Molim znači molim. A kod tebe hvala, izvini, kod tebe hvala može da znači pet stvari. Hvala na slikama i ljubavi koje vidite između nas je hvala. A ironično hvala je ono, jeste li retardirani? Pa ja je sad pitam, ona prvo kaže da je bila ironična, a posle se stvarno zahvalila nekome ko to vidi. Što se tiče šminke, zahvalila sam se, što se tiče torte i ovih mafina, mislim, nema smisla, iskreno kažem, šta da se zahvaljam za to. A tu si se uvredila? A to neko vidi, prosto, izvini što si rekao. A uvredile su te slike, šta? Pošto si rekla to nema smisla. Pa ne, nego ne vidim poentu, iskreno. Ne kapiram koja je bila poenta, koja je bila namera. Jesi li lepša sebi bila tad ili sad? Pa, iskreno da budem, tad sam bila odmornija, ali nisam gledala slike, ne znam ni kakva sam, iskreno ti kažem, videla sam jednu sliku, dve,
ali tad sam se ja lepše osjećala zato što sam trenirala, izbacila sam cigarete, živjela sam zdravo, spavala, ali to ne veze sa tim da li sam bila sa Stanislavom ili sam sa Nenadom, apsolutno. Znači, to sam samo rekla, eto, tad sam sebi bila lepša i zdravija sam izgledala. Dobro. I uživala sam. Ne znam ko je šta mogao da shvati iz svog izlaganja, ali dobro, tumači će ljudi pa će sami... Ko razume, shvatit će. Ja ništa. Pa pazi, ti kažeš ko razume, shvatit će, a onaj ko bi prvenstveno trebalo da shvati da mu bude sve kristalno jasno, jeste ovaj gospodin tu iza tebe. Pa njemu jasno. Njemu prvom ništa nije jasno. Kako onda meni da bude jasno? Mogu ja da kažem samo da ne prekidu. Nenad je rekao da sam jako lepo izlagala. Ja sad ne znam šta... Do sada, ovo sada. Hvala da kažeš za ovu sprdnju. I ovo za jebanciju, i ovo idiotku. Ne za mafiju ni to, nego za Karmine sam se. I za Karmine, i za Karmine, i za šminku, hvala. Ali ja to nisam uzela. Bolesno i nenormalno prema meni. Hvala za slike. Mijona malo čas kaže da su Karmini, da mogu da budu sprdnje, apropo tog ljubljenja i tako dalje, ali ti ipak zahvalila za Karmine. Darko, sekunda, odmah da ti kažem. Danas, kad sam čula da je stigla šminka, nisam imala pojma šta je tu bilo. Anita mi je tek, kad smo legli, spavamo u pola sedam, uveče rekla, bilo je puno, puno, najviše Karmine i olovaka i onda sam povezala. Znači, ono danas što sam čula, nisam tako doživjela, a uveče od Anita, kad sam čula, promenila sam mišljenje. Pa sam zato to rekla pošivati. Ali Mijona, ti si sad u minuti rekla dve kontradiktornosti. Izvini, Darko. Ja nečem, Darko, tebe. Ajde, priče. Evo, kaži. Izvoli. Pa ne, za ovo. Izvoli, ajde. Priče i za popa i za lopova. Evo, imate dva odgovora, izaberite. Ljudi, jeste retardirani, šta šaljate, ste oboleli? Kako se bili, ste vi oboleli? Šaljete mi slike s bivšim dečkom, šta je bilo pre? Koga boli dupe, šta je bilo pre? Svako ima pravo, pošalje što god hoće. Hvala. Da mi pošalje sa trojicom bivših, ima pravo. Pošalju debila. Ali vidiš, ona kaže svako ima prava da pošalje šta god želi, pa i to. Da, ja to niti sam uzela, niti sam rekla jao, niti bilo šta. Tako da... Smatram da je moja reakcija bila najnormalnija i to je to. Nit mi je normalno što on rekao da uzmem da zavrljačim. Šta ima ja da bacim? Jel to meni stiglo? Jel meni neko dao u ruke? Da je meni dao? Ne da ti, nego šta bi ja. Ja sam rekao šta bi ja. Meni to niko nije dao u moje ruke. To je njegov poklon. Dalje od zajedničkih, nezajedničkih, od njegovih. To je on dobio. On je tu ostavio. Tako da nema šta sklanjam da bacim ili bilo šta da radim. Da je meni dato u ruke, izvoli, ovo je za tebe. Ja bih postupila kako treba. Sklonila. Baci. Jer mi ne treba. Ali si zahvala na tome što te se, eto, setila ta podrška i što je poslala te Karmini, tu šminku. Dobro, Darko, ne znam, to je bilo prvo, stvarno sam ironično rekla i sve to i kao, a dobro, ako je neko od ljudi koji vide tu ljubav poslao, hvalim, ali to je davno završena priča. Nema ljubavi, to sam danas rekao. Znači, ti si zahvalna tim gledocima koji dalje vide ljubav između tebe i Stanislava i za tu ljubav navijaju. Ili koji su videli, ili koji bi volili da to ponovo bude. Hvala, lepo, ali to je završena priča. Ja sam to danas na zidiću rekao. Ja ću početi sa... Pa nisi rekla hvala lepo, ali to je gotova priča, nego si rekla hvala, nije trebalo se trošiti, ali hvala na tome što neko se potrudio da... Ne, to je bilo nekada, ako neko vidi ljubav, to je završeno. Znam, sigurno sam, možda ne na zidiću, ali sam to izjavila. Tvrdim da sam to izjavila. Tvrdim. Pa mali čim iz kraja se navuko kaže da mu je dojavio. Reci mi, Mijona, još jedna stvar koja se... Jel možeš da ćutiš ako ja pričam? Izvini, Nenade, ono. Ne mešam ti se to, majke mi pričaš. Nebitno pričaš preko mene. Ja ćutim i slušam. A ti pričaš, iako si nekulturan sad. Uvek sam. Izvini, Darko. Mijona, još jedna zanimljiva stvar apropo tih poklona i te šminke. Ti si rekla, jaoj, Slađa je poludela, izgorela što nisu stigli pokloni za nju, nego što su stigli za mene. Iz te tvoje rečenice se negdje naslučuje da ti sebe smatraš tu nekom osobom koja ide uz Stanislava, pa si ti konkurentna Slađi ili drugim devojkama koje se lože, uslovno rečeno, na Stanislava, pa se ti tu kao nešto takmiče sa njim, sa njima, pa aha, Slađa izgorela, a pokloni su stigli meni, a ne Slađi. Ne, Darko, pričali smo sa Đedovićem danas, ti ne znaš i šta je rekao da bi se složila, ni sada ponoviš, nemaš pojma. Slađa se slaže, ona nema pojma, ni šta si rekao, ne razume, ali dobro, šta sam htjela da kažem.
Htjela sam da kažem to, da sam čula komentare. Šta tebe boli uvo, da li slađa izgorela, da li nije, da li se ona loži na njega, da li on daje signal ili ne. To je bila priča nakon toga, Đedović je rekao, čula sam komentare, nije se radilo samo slađe, od više osoba, od više devojaka sa rođendana, Kona će to sigurno uzeti, ovo, ono. I onda je Marko prokomentarisao i apsolutno se slažem. Nekima i koji, znači ja sam njemu bivša pa nam šalju, a one što bi volile i to što njima sa sadašnjim momcima ne podržavaju, ne šaljem ništa. Tako da zbog toga sam to izjavila, ne zbog slađa, meni slađa. Znači tebi je drago što ste kod Stanislava, ti slađa niste egal, nego si ti ovde slađa ovde. Da. Čekaj, čekaj. Kako? Čekaj se. Dakle, tebi je drago što u tom, uslovno rečeno, takmičenju ti slađa, kod Stanislava, ti slađa niste egal, nego si ti ovde, pošto tebi stižu pokloni, a slađa je ovde. Ne, nema to veze sa poklonima. Generalno smatram da sam ja ovde slađa ovde kao osoba, nevezano od pokloni i od Stanislava. Ali ti si rekla, ispada mi ona kao da ti je drago što u takmičenju ka Stanislavu ti si pobedila, izvini, ti si pobedila slađu zato što si rekla slađa izgorela što su stigli pokloni za mene, a ne za nju. Kao da ste u priči vas dve da se takmičite oko njega. Ja se ne takmičim, ona bi voljela da bude na mom prošlom mestu, slađa isekla moju mene sa sličice. Ona pokazuje da je ljubomorna, mene ne zanima iskreno, nego mi je to bilo smiješno kao seče nešto, mislim, ne kapiram. Ima apsolutno mogućnost da radi šta god poželi, ja se u to ne mešam. To si ljubomorna što sam rekla da je zgodan stanica. Ja sam sa njim bila, mene ništa više ne zanima, opet kažem, ja šta god da sam uradila, neki to podržavaju, neki tu vide nešto, ona se trudi, ona ima apsolutno prava, ali ona jako, ona mene, Darko, slaže mene i izluđuje poslednjih dana. Što? Slađe se meni sme, gleda me, mi ono ovo, mi ono ono. Ja se ogledam, ona se kao pomera da ja gledam u gledalima nešto. Izjavlja pa mi se izvinjava posle. Pa me pita sa kim sam uvo Stanislav kad je bila žurka. Mene ispituje, kaže, si normalno batali me, bre, šta ti mene... Ja to raz... Poenta ovde jeste da je tebi bilo drago. I da ja nemam ništa sa njim. I da ne traži savjet od mene ili mišljenja s kim se on muva, da me skloni. Mijana, poenta je ovde da je tebi bilo drago što je slađa izludela, jer nisu njoj stigli pokloni Stanislavu, nego za tebe. Ne znam da li izludela, čim je sekla sliku. Pa kako ne znaš, ti si to rekla? Pa moguće, ko zna šta sam ja sve rekla u momentu danas. Pojma nemam. Sigurno da jeste izludela. Jo, Mijana, mnogo su u zadnje vreme počela da se vadiš na amneziju. Volela bi da je na mom mestu gde sam ja nekada bila. Volela, bilo toga nema ništa. I sad ona, prosto, ona je ljubomorna i ja nisam uopšte naslađu ljubomorna. To može da isto koliko god. Kako je tebi zazvučalo to što ona rekla, joj, ona izgorela, što su njoj stigli pokloni, što su meni stigli pokloni, ne njoj, ti si sve vreme potvrđivao dok sam ja postavljao pitanje. Meni je kretenski da tebe uopšte zanima da li slađa izludela ili ne. Šta te boli dupe, ko je izludio ili ne, to je bivši dečko, ne treba te zanima da li neko ludi. Meni su stigli, njoj nisu. Ova druga stvar što kaže, ovo za slađu da je zagledaj to, to stvarno nije normalna slađa i to što se obraća, tu nije slađa. Mio ni se lepođi zjeva, pa mi se kezi, pa me gleda, pa mene, pa njega, pa mene, pa njega, pa me pita s kim se on muva. Ni ovo nije normalno. Nije normalno što nju uopšte... Ispituje s kim se mu... To nije normalno, nije ni normalno. Šta tebe boli dupe? Da li slađa? Pa šta mene pitaš onda? Šta mene boli ovo da ti ja pričam? Razumeš, ali stvarno slađa, to je kretenski, ispituje Mijunu za to i smara Mijunu za Stanislav. Eno ti ga Stanislav vidi kod njega. Šta ti je Mijuna tu? Da, to nam je sad manji problem ovde. Ja pitam konkretno za ovu njenu rečenicu što je rekla. Rekao sam ti da je ta rečenica njena nenormalna, Mijunina. Moguće, reći da se pravda moguće zvučalo nenormalno. I da nije normalno da tebe zanima da li se neko... Šta ti... na više devojaka, izvini, jer su ono komentarisali, Marko je to rekao, i onda sam apropo toga to rekla, a slađe mi malo bilo upečatljivije, jer mi se non stop kezi u facu. I to da. Hvala ti, Mijana, Stanislave, dobroveče i tebi. Hvala.